A mi ćemo se baviti temom Kosova. Jedna šibica je dovoljna da zapali Kosovo i Metohiju. Potezi Aljbina Kurtija usmereni su na destabilizaciju i nepoštovanje postignutih sporazuma. Tim rečima je ministar odbrane Miloš Vučević ocenio trenutnu situaciju u južnoj srpskoj pokrajini. Priština, kao što vidite, ne odustaje od priprema za izbore u četiri opštine na severu, dok američki ambasador Jeff Hovenier upozorava da nema nikakvih uslova za glasanje 18. decembra i da su sigurnost i bezbednost svih građana najviši prioritet. Evo, toj novoj krizi koja je izazvana jednostranim potezima Priština, ali i ostalim vestima iz zemlja i sveta, u ovom delu našeg programa razgovaramo sa Zoranom Anđelkovićem, nekadašnjim predsjednikom Izvršnog veća Kosova i Metohije, i Miroslavom Stojanovićem, spoljnopolitičkim komentatorom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje te našli. Kako ste? Odlično. Dobro, izvolite, gde ste vi? Jeste vi ovde ili ovde? Dobro jutro i poštovanje. Dobro jutro, dobrodošli. Vi ste na ovoj strani. Recite mi... Poštujem starije da im bliže tamo. Recite mi, da sad ne bismo upoređivali krize, jer to bi bilo i komplikovano, bilo ih je mnogo, ali je li vam ovo veća kriza nego uoči one odluke i isticanja roka za preregistraciju vozila? Ovo je opasnija kriza. Opasnija, jel da? Iz više razloga. Ne mislim samo u smislu incidenata i mogućnosti sukoba, nego ukoliko bi se taj Kurtijev plan sproveo da organizuje izbore, to je neka vrsta uvođenja apartheida na severu Kosova. Jer gledajte, ako je jasno i njemu i njima u Prištini, i Osmanijevu i Kurtijevu, da Srbi neće izaći na tim izborima, a on po svaku cenu želi te izbore, onda on želi te izbore za par procenata, za 2-3% Albanaca koji žive na severu Kosova ili par desetina ili desetak Srba koji bi izašli na tim izborima. Jer u svim tim opštinama, u sve četiri opštine na severu Kosova, ima po jedno ili dva sela albanska, čak i u Leposaviću ima jedno albansko selo. I u tom slučaju... Ali dobro, zna on šta radi, i oni Bljosa Osmani, kada su imenovali Rašića, dakle, nisu oni bez Srba trenutno uz sebe. Pa dobro, to je, znate, to su marginalni brojevi, vi ćete uvijek naći neke svoje Srbe, ako mogu tako da kažem. A šta to znači neke svoje Srbe? Pa neke koji će više raditi, ili više raditi, isključivo raditi za ono za šta Kurti i Osmani žele. Gledajte, vas podsjetim šta je jednu trenutka, ne samo Kurti, ali i ovaj ministar policije Kurti je rekao, parafraziram naravno, da je dobro što Srpska lista napustila institucije i da neće više imati uticaja na politiku na Kosovu i da će naravno biti izbori i da će doći oni Srbi koji će sarađivati sa Prištinom. On bi u stvari želeo da zameni Srbe, ako bi mogo, ako može da ostane jedan broj Srba, ali da ostanu oni Srbi koji će podržavati nezavisnost Kosova i koji će raditi u korist Prištine i te njegove politike, ne samo etičkog čišćenja, već i ono što ostane u Srbiji, da budu ti Srbi koji su više Albanci. Dobro, su to Srbi koji su više Albanci, ajde sada preciziramo, ili su to Srbi koji su opozicija srpskoj vlasti? To se različito tumači u našim medijima? Ne znam, to može biti takva logika onoga što Rada Trajković kaže, to neće imati više Vučić uticaj i Beograd uticaj na prostoru Kosova. Ne može se govoriti da je to opozicija ni Srbima, ni nekoj političkoj nomenklaturi, većinskoj. Koliko oni podršku Srba imaju na Kosovu? Pa, pazite, Nojkić i Rada Trajković su osvojili 0,17%, to je 1000 i nešto glasova. I sad vi kad uzmete to od 130.000 Srba, otprilike koliko ima na prostoru Kosova, onda možda zamislite koja je to podrška. Ali, gledajte, nije to ništa novo. Rada Trajković tu politiku ima posljednjih 25 godina, nije to... Doduše, nije ona bila sama u tome. Bio je i Artemije do 2004. godine na toj strani. Oni su i 1998. i 1999. godine stalno govorili, imali onu tezu samo Milošević da ode, pa su posle istu tezu imali samo da ode Đinđić, samo da ode Koštunica, samo da ode Tadić, sad samo Vučić da ode.
tako da je njima svako smeto koje u Beogradu ima političku većinu, znači ne govorim ja o sadašnjoj većini, o bilo kojoj političkoj većini koje ima u Srbiji i koje onda i Srbi naravno na Kosovu su podržavali uvek političke strukture koje su na vlasti u Beogradu. Da, ne mislimo mi to sada SNS ili SPS na vlasti, tako je bilo i sa listom, onom, zaboravio sam kako se lista tada zvala, nebitno, kada je Bogdanović bio ministar ispred DS-a ovde, prema tome Srbi su glasali za političke strukture koje su u Beogradu kako bi imali jaču svoju sigurnost. Rada je uvek bila protiv svih tih političkih struktura, nije ništa to, no i Nojkić također. Znači, oni su uvek zastupali one stavove koje zastupa prištinska administracija i koje je protiv interesa Srbije u celini, a pre svega interesa Srba na Kosovu. Zato ne govorim da je to opozicija, ako mogu tako da kažem, ne može se govoriti da opozicija. Dobro, zato vas i pitam za vaše mišljenje. Koje je vaše mišljenje na tu temu? Ja mislim da Kurti vrlo smišljeno pravi više tih političkih minskih polja. Za koga? I iz ovih razloga. Uopšte nije bitno da li je to krenuto Srbima. To je neko vršenje pritiska na međunarodnu zajednicu, da on kaže situacija ovako kako je neodrživa, što pre treba završiti taj proces priznavanja definitivnog Kosova i tu kosovsku priču koja je nezavršena i koja će, po mom dubokom uverenju, bez obzira na sve, ostati dugo nezavršena. Zbog toga on je licitira sa nekim datumima. Znate, on je već pominjao da taj takozvani sveobuhvatni sporazum već u februaru treba da bude gotov i mislim da je to vatriranje i vršenje pritiska na one koji bi mogli u tome da mu nešto pomognu, da se taj proces ubrza i da dobije u nekoj dinamici, ali ka onom cilju koji su velike zapadne zemlje poodavno odredile, ali koje prihvataju činjenicu da se taj kosovski čvor ipak ne može preseći tako. Kad pominjem ta takozvana politička minska polja, vi znate recimo to što je, pomenuli ste tablice, znate, pa će sada su izbori. To ne znači da recimo sada i sledeće neće također nešto biti. Vršenje jednog pritiska koje nije usmereno samo na Srbe, iako naravno Srbi su žrtve toga. Ali je kontinuiran pritisak. Kontinuiran i kažem iz ovih razloga da on želi što pre da se to sve završi i neće da razgovara ni o kakvoj normalizaciji, nego da se razgovara prvo o statusu, pa ćemo onda mi razgovarati. I da se sve reši na proleće, da se implementira do 2024. Ja tvrdo verujem da je to jedan od razloga i to veoma važnih razloga za njegovu tu političku strategiju koja njemu donosi naravno unutrašnje poene u tom biračkom telu, sasvim sigurno, jer igrajući na tu kartu da on tobože može da kaže Amerikancima ne, on dobije neku vrstu specifične težine u tom biračkom telu, iako naravno se to pokazalo da kad Amerikanci hoće, zaista, pošto oni drža ključevi svega toga, kao što je to bilo sa tablicama, sad je također jedan test veliki, da li će, pošto američki ambasador kaže da ne treba održati te izbore, a i Osmanijovi kažu da nema nikakve razloga da ne održimo. Tako je, imamo Gabriela Escobara koji dolazi u ponedeljak u Prištinu uoči tih izbora 18. Kada pričamo o američkom ambasadoru u Prištini, on tačno kaže ovako, nema uslova da se održe izbori, sigurnost i bezbednost svih građana su najviši prioritet, tako kaže. Ali kada je reč o sigurnosti i bezbednosti, šta bi se dobilo time kada bi i Srbi južno od Ibra napustili institucije, s obzirom na to da nekako je to, to je najavio Dalibor Jeftić pre par dana. I mi moramo da vršimo neku vrstu pritiska. Kad kažem mi, mislim na Srbe. Srbi na severu Kosova su pokazali da će izaći iz institucija kada su im totalno ugroženi interesi i bezbednost. Šta bi se postiglo i ovim potezom? Pa naravno, pojačala bi se ta pozicija i taj pritisak. Mislim da je rešenje sa napuštanjem institucija, ali i vraćanjem posle poslanika da se ta mesta ne bi pokrila, naravno, jer Kurtiju to bi odgovaralo, da recimo Srpsku listu uopšte nema pred sobom, jer onda može da rešava i promene i ustavne, i promene oko vojske, i
sasvim bi imao odrešene ruke. Tako da ako bi se dogodilo i to dodatan teg na tas, bio bi recimo u tom zajedničkom nastupu srpskog etničkog sveta na Kosovo. Jel očekujete da je to potez koji je realan i koji treba da očekujemo da će Srbi povući? Zavisit će verovatno od ovih okolnosti sada. Ako se zaista budu to radikalno insistirali i dalje, uprkos upozorenjima koja stižu iz Evropske unije, ali ja ne računam nikada da taj pritisak iz Evropske unije je delotvoran, i Lajčak je rekao da izbori nisu pogodi u ovom času i tako, ali Lajčaka nikad nisu poslušali u Prištini. To je pitanje, rekao, testa sada za Amerikance. Pomenuli ste Escobara. Nešto se dešava u tom američkom pristupu prema pitanju Kosova u posljednje vreme. Ima nekih naznaka da je drugčiji malo, makar u nijansama, znate, tretman. Nije sasvim slučajno i Grenell, bez obzira što on nije sada u administraciji ovoj, ali primetio sam, recimo, Daniel Server, koji je veoma žestoki zastupnik i protežer pitanja Albanaca, on kritikuje administraciju u ovom času da je na neki način stavila u fokus važnost Srbija zanemarila Kosovo. Znate, tako da ima nečega što, recimo, govori o tome da Vašington u ovom času ne odgovara otvaranje neke velike drame tu. A drama je? A drama je tu, uvek se može potpaliti. Znate, kad ima mnogo negativnog elektriciteta u vazduhu, i ja tu metaforu o političkim minskim poljima upotrebljam, zato što u celom nizu Kurtijevih nastupa ide stepen po stepen, recimo, da se napravi neka drama. Recimo, pitanje tablica na izglede bilo banalno, ali ona ima ne samo simboličku, nego i praktičnu ravu. Recimo, ljudi koji imaju tablice Kosovske Mitrovice mogu da krstare po Evropi, kod hoće, sa tablicama koje bi morali po Kurtiju da okače sa Kosovo Republika, i ne znam kako tačno oni to zovu. Oni mogu do Crne Gore, ne mogu čak ni u Bosnu, znate, i ne mogu po Evropi. Tako da, i drugo, sa takozvanim, ovo su praktične na izgled stvari, zelenu kartu ne mogu dobiti i tako. Što su stvari od životne važnosti, ali kada imamo, i koliko su opasne te Kurtijeve pretnje, mislim, šta se ispostavilo? Kurti kad preti, on to i realizuje. Ako kaže da šalje policiju na sever Kosova, da će procesuirati sve, kako ih je on nazvao, zločince. Dakle, kome on preti kad kaže takozvana vlada Kosova neće se cenkati za zločinačkim bandama severa, niti će da ih toleriše? Je li to direktno upućeno srpskim vlastima? To je direktno upućeno srpskim liderima na severu Kosova. Ali, pazite, evo, tu ste rečenicu vi citirali, koje je Kurti rekao. Tu rečenicu o banditima na severu Kosova govori Osmanijeva i govori Rade Trajković. I to je, meni ona čak negde odgovorila u novinama da nije mislila ona na sve Srbe na severu Kosova, ali vi nikad ne napadnete, što bi rekli, celu instituciju, nego napadnete lidere te institucije. I kad napadnete neku... Pa nije napadan, ne napada se SNS, napada se predsjednik Vučić, nije napadan SPS nekada, napadan je Milošević, to je potpuno normalno. I vi kad želite da kriminalizujete vrh srpske liste, vi u stvari kriminalizujete celu tu srpsku listu. I to su identične rečenice. Da vas podsjetim i na rečenicu ministra policije koji je rekao, pa 50% ovih policajaca više ne može da se vrati nikada, oni moraju na novi konkurs jer oni nisu radili za interese Kosova. To su oni koji su integrali integrisanije u kosovskoj policiji. Tako da to je u stvari podizanje tenzije da su to sve kriminalci. I gledajte, mi ponekad podcenimo te njegove rečenice zato što je to potpuno suludo, ispada da su svi Srbi na severu Kosova kriminalci. Ali one prodru u nekim inostranim medijima koje su naklonjene ili koje podržavaju sve ono što Kurti radi, naročito u nemačkim
svim novinama. Pa ispada da su Srbiji ti koji postiču sukobe na severu Kosova. Da vas podsjetim, i onda kad je bilo oko ličnih karata, oni su to govorili da su to neke naoružane bande tamo na severu Kosova, da Srbi su militantni, Srbi organizuju blokade. A ko su zapravo onda Srbi koji štite srpske interese na severu Kosova? 97% Srba su oni koji štite srpske interese na severu Kosova. I u tome jeste suština. Gledajte, nije isto kada bojkotuje jedna politička partija izbore neke, bilo gde, jedna, dve, tri, nije bitno. Ako oni imaju 20, 30, 40% podrške nečega, ali ako vi imate na jednoj teritoriji strukturu koja drži preko 95% podrške kao jedne zajednice, a ovde je reč o srpskoj zajednici, onda vi u stvari udarate na ceo taj narod. Ne može ovaj 1% da bude ili 2% da bude značajnije nego oni 95% koji podržavaju jednu politiku. Tako da nisu to jednostavne stvari. Ja naravno ne mislim da bi bilo dobro da Srbi napuste institucije na jugu. Ja sam imao i drugačije mišljenje jer sam znao šta će Kurti da uradi. Bio sam potpuno siguran jer on to ne radi sam. Bez obzira na američke stavove i Amerikanci da nisu stali rješenje oko tablice, on bi, ako mogu tako da kažem, na silu blokirao, nastavio bi svoju akciju, nema nikakav kompleks, jer Nemci ga podržavaju, tome očito je, nema nikakvih stavova. Vi hoćete da kažete da to što on ne implementira briselski sporazum i ne radi se ništa 10 godina već na temu zajednice srpskih opština? Ima podršku Nemačke za to. Ima podršku Nemačke za to. Gledajte, zašto? Pa, očito Amerika ima podršku za nezavisnost, ali nema podršku za, tu se slažemo, nema podršku za značajni konflikt ili sukobe koji bi se desili uopšte na prostoru Kosova i Metohije, posebno na severu, jer Amerikancima ne odgovara neko novo žarište, ozbiljnije je trenutno u Evropi, a naročito na zapadnom Balkanu. Ali da samo kažem, malo pre da se vratim na to, zašto sam mislio da, na primjer, Srbi na severu Kosova, i ja sam to govorio dan pre, javno, što bi rekli televiziji, da bi bilo bolje da su otišli u generalni štrajk sve institucije i blokirali sve institucije, jer sam znao da će Kurti odmah da raspiše izbore i da Amerikanci, to evo je sa ovim izjavama ambasadora, ne vide da će doći do ozbiljnih sukoba ukoliko bi organizovao izbore, on bi na silu organizovao izbore. Njega uopšte ne interese to. Gledajte, mi smo, kako se mi brzo naviknemo na neke stvari na severu Kosova, prvo, ROSU nije mogla da ulazi kao specijalne jedinice na severu Kosova za odobrenje kvora. Pa onda su oni polako počele dolaze, pa su napravili 4 baze na severu Kosova. Pa sada, ne samo 4 baze, sada šetaju celim severem Kosova sa svih Amerika. I to nam više ništa nije čudno. Znači, on je svestan toga i on polako u stvari pokušava da stvara novu normalnost u kome će 1-2% Albanaca na severu Kosova upravljati sa 97% Srba na severu Kosova. Mislite da bi i to potencijalno moglo da nam postane normalno? Da nije ovog američkog stava koji nije za interesovane incidente, da li bi nama postalo normalno, ja ne mislim da bi Srbi to na kraju... Pa ja mislim da ne bi bilo normalno nikad. Da Srbi ne bi to prihvatili i da bi došlo do onda ozbiljnih sukoba na severu Kosova. I to je nešto što je najopasnije. Jer Srbima najmanje odgovaraju sukobi, uopšte ne mislim samo na severu, nego na Kosovo i Metohiji. Srbima i u Srbiji i Srbiji ukupno, a posebno Srbima na Kosovu, odgovara mir i rešavanje pitanja i sprovođenje onoga što je dogovoreno. Sad kad ste kod mira, imamo izjavu komandanta misije KFOR-a, dakle, koji kaže... Da, ali i KFOR, izvinite, ali i KFOR, vidim, izvinuli su se ovaj za upadu Leposavić, ali gledajte, i oni blagonaklono gledaju na to, jer oni kao sve to fino, mi smo se zaduženi za mir i sve ostalo, ali mi sarađujemo sa kosovskom policijom, a kosovska policija tamo sa teškim naoružanjem se... Pa da, ali meni ova formulacija bila jako... Interesantna. I kad kaže da su nedavni događaji u severnom delu Kosovske Mitrovice zabrinjavajući, posebno, kako je rekao, sada u oči izbora. Ne verujem da on ima neku informaciju koju nema međunarodna zajednica. Dakle, sad se vraćam na ono o čemu ste vi pričali. Amerikanci će da, je li tako, se dogovore ili da kažu ili da narede kako god Prištini da izbora ne bi trebalo da bude. Ako je KFOR stava da mora sve da bude mirno sada u oči
izbora, mi to čitamo da će izbora biti, je li tako? Pa i drugi deo izjave ambasadorove je simptomatičan. On je rekao, naravno, da uslovi nisu za izbore, ali je rekao, ne može se demonstrirati bombama i tako. Zato što je bilo nekoliko tih eksplozija tamo. Tako da je to adresovano, naravno, prema Srbima. I ja kad kažem da će ovo biti test veliki, da li zaista Amerikanci hoće? Ako budu hteli izbora, neće biti. Jer je se to pokazalo nekoliko puta. Bez obzira na tu radikalnost sa kojom Kurti nastupa, da vas podsjetim uvek ono što znamo, prva njegova vlada je pala na insistiranje, recimo, Grenelovo koji je uleteo tu veoma radikalno, buldožer diplomatijom, i pala je vlada, znate. Pa tablice koje su dovedene do usijanja u jednom času, Amerikanci su rekli ne, gospodine. Ako zaista budu želeli, oni će to učiniti i sada. Gospodin Anđelković je pomenuo, naravno, Nemce i podršku koju oni simbolično ili direktno pružaju Kurtiju odavno. Oni su, recimo, žalili kad je pala prva Kurtijeva vlada. Pune su novine bile u Nemačkoj. Ako oni ne daju previše prostora, recimo čak ni celom Balkanu, da su žalili što odlaze, kaže jedan od tih političara koji nije ogrezao u ratne zbivanja i na neki način bi bio pogodan da tu garnituru koja je već silazila sa političke scene. I što je vrlo simptomatično također, juče je dao izjavu nemački ambasador da Kosovo treba i može da potpiše ovu pristupnicu za Evropsku uniju, dodajući, ali tu ima mnogo prepreka. Sama činjenica da vi kažete može to da učini, već je simbolična poruka koja kaže mi vas podržavamo u tome. Iako je to nemoguća misija, ali svejedno, iza nje zna se šta. Ali neko će reći, pa nema lošu taktiku ovaj Kurti. On pritiska, pravi probleme tamo gde ih nema, onda ih kao rešava pod pritiskom, a suštinski za uzvrat dobija viznu liberalizaciju. Naravno. Dobija mnoge ustupke. I sad, šta je to sledeće što on, čemu se on nada da može da dobije ako te izbore koji su potpuni nonsens on zapravo i odloži? Pa ovo što sam na početku rekao, dosta toga je adresovano nije samo rekao Srbima i Beogradu, nego Berlinu, Parizu i tako dalje. On recimo oko ovog famoznog papira koji krstari, sada je ta posljednja varijanta podeljena i Prištini i Beogradu pre nekoliko dana. Ovo je francusko-nemočki sporazum. Lačak i jeste. On je dosta rastegljiv, znate, i rokovima i tako. Iako naravno ide uvek za tim ciljem od koga niko neće odustati na zapadu. S tim što direktno neće reći priznajte Kosovo, nego da ga zaobiđemo tu reč priznajte, ali priznajte realnosti, nemojte prihvatiti mogućnost, insistirati na mogućnosti da vi zastupate Kosovo bilo gde ili Kosovo vas. To znači i ne sprečavajte da uđu u Ujedinjene nacije. Ali tu nema rokova. Njemu je vrlo stalo da vrši neku vrstu pritiska da taj papir ili budući neki papiri, u posljednje vreme je bilo u opticaju čak i ta ideja da je to evropski, što naravno ne može, zato što 5 članica ne priznaje Kosovo. I u tom samom papiru, ne u onim 9 tačaka koje su ovako jezgrovito date, nego u objašnjenjima koji za toga stoje, da treba vršiti pritisak na te države, 5 država koje ne priznaju, da bi onda to bila evropska platforma. Jer u ovom slučaju ona nije evropska platforma. Bez obzira što je... Ovo je nemačko-francuska platforma. Bez obzira što iza nje stoju 2 najmoćnije zemlje u Evropskoj uniji. Ali kada već pominjete taj papir i kažete da je rastegljiv, u stvari mi smo sada videli da je taj papir potpuno sklon promenama, jer ako na svakom novom sastanku gde se pojavi ili naš predsjednik ili gde se pojavi neko iz prištinskih institucija se mogu prekrajati neke tačke, to je dobar znak za nas. Pa to je priroda tih papira. Oni nikad nisu konačni i zvanični, zato... Do potpisivanja, do posljednjeg trenutka. To je ispipavanje, naravno, atmosfere, političke i dokle se, recimo, može. Mislim da je tu dosta racionalno Beograd postupio,
da ne odbaci razgovor o papiru, ali je odredio te takozvane crvene linije. Znate. Prema tome, može se razgovarati i ja također pripadam toj takozvanoj, što političari vole i mediji da kažu, školi mišljenja, da normalizaciju u redu. Jer se tu rešava jedan ogroman broj pitanja koje pomažu ljudima koji žive tamo, i Albancima i Srbima. Jeste, ali samo što mi svi tu normalizaciju definišemo na drugačiji način. Da, zato što uvek idemo ka tom konačnom cilju. I uvek se u jezgro ovog papira, novog papira, je staro 50 godina. Jer to je, opet se svodi na formulu dve Nemačke, znate, da priznaje se realnost da postoje dve Nemačke države, da one jedna drugoj ne ometaju put u Ujedinjene nacije, ali se slažu o tome da se ne slažu oko priznavanja. Znate, i oni se zvanično nikad nisu priznali. I interesantno je da, recimo, tvorac te formule koja je lansirana još poodavno, ona je još 2007. saopštena, ja mislim, Tadiću, od strane Išingera, on je dosta aktivan u posljednje vreme i on pominje dodatnu jednu činjenicu. Taj papir 1972. u vreme Willija Branta pravio je njegov arhitekta tog, Egon Bahr, jedan mudran inače čovjek, bio je državni sekretar tada u Ministarstvu spoljnih poslova. Išli su tim zaobilaznim putem da se ne pominje to priznavanje, ali je Zapadna Nemačka dodatno dala kao dokument, jedan papir, da se ne odriču jedinstva, znate, ujedinjenja. I on predlaže sada, pa neka Srbi to učine također, da kao mi priznajemo realnosti, ali to je naša teritorija. Taj papir ništa ne znači ako vi prihvatate da oni uđu u Ujedinjene nacije. I drugo, ovamo je bila jedna nacija. I to je naravno ideja o ujedinjenju uvek postojala. A ovde za tim nema potrebe, razumem, da, u budućnosti. Ali kada kaže specijalni izaslanik Nemačke za Zapadni Balkan, Manuel Zaracin, da Priština zna da mora da se razgovara o zajednici srpskih opština. Pa zna li on da treba da se formira zajednica srpskih opština? Vidite kako to je vešta rečenica koja ništa ne znači, a kao daje za pravo da treba da se reši zajednica srpskih opština. Zna da treba se razgovara. Pa znam, ali i u svim ovim prethodnim papirima u tome jeste stvar. Oni, šta su uvek radili? Znači, potpiše se jedan sporazum, onda se sprovede ono što je interes u Prištini i Elmanasa u Južnoj Srpskoj pokrajini, ono što je interes u Srpske zajednice na Kosovu i Srbije ukupno, to se ostavlja za sledeći papir. I tako u nedogled, tako i sada. Treba da se razgovara, zna Kurti da treba da se razgovara, a Kurti kaže, pa dobro, ali to ćemo, a i drugi ovi i Lajček i ostali kažu, ali to ćemo sada u ovom novom papiru koji je francusko kao nemački, u stvari nemački je, mislim da budemo iskreni, nego tu je da bude čorba malo gušća, pa i Francuzi su tu umešani. Prema tome, i to jasno pokazuje, kao i ovaj izjava ambasadora koji govori o tome da mogu oni da podnesu zahtev za Evropsku uniju. A to je vezano za upravo papir koji su ponudili o toj normalizaciji odnosa, gde je u stvari sada u suštini, u ovom drugom papiru, u suštini je da mi pomognemo ili da se složimo da oni postanu članice Evropske unije. A član Evropske unije ne može postane ako nije država. Pa prema tome, opet je vezano, ne mora se pominje Ujedinjene nacije, ali je objektivno se pominje. Ako neko može da postane član Evropske unije, onda je on, a nije država. Evo, neko će vam reći, pa kako su Grčka i Kipar? Pa Grčka je, ne, Kipar je postao država kao celina. Dobro, dobro, ali hoću da vam kažem, pominje se taj model vrlo često i da se to primeni i na nas. Pa ne, ne, mi da se primeni Kipar može, jer Kipar je primjen u Evropskoj uniji kao celina. I mi bi trebali da primjenimo, da budemo primjeni u Evropskoj uniji kao cela država, ako mogu tako da kažem. Znači, Kipar, ni Evropska unija nikada nije priznala turski deo Kipra, ali tako? Čak su se sada pobunili što je Erdogan, ajde kad se na tu temu, Erdogan je, imaju oni onaj neku udruženu zajednicu ili kako zovu turskih država, kako je zovu, da je Turkmenistan, Azerbejdžan, Kirgizistan i tako dalje, i oni su primili Severni Kipar u toj organizaciji.
Evropska unija na to reagovala, a Erdogan ih je i on im je pomenuo Kosovo, rekao, pa šta, kako može Kosovo, ne može Severni Kipar, Severni Kipar kao ima više prava da bude nezavisna država nego Kosovo, a Kosovo je priznalo, on kaže, 120 zemalja, ali kaže, moglo je i više da su Amerikanci pritisli. Nemaju oni više 120 zemalja, ali sad negde oko 83, 84, a to je ukupan ovaj broj zemalja koje uveo i sankcije Rusiji. To je potpuno isti. Jeste, i svi se služe našom mukom kad im je to potrebno, svi naši prijatelji. Ali je li u pravu, kada kažu... Pa dobro, svako gleda svoj interes, da budemo iskreni. Dobro, naravno, da. Dakle, Berlin i kolektivni Zapad nisu nameravali da realizuju minske sporazume, nego su iskoristili dobijeno vreme da napumpaju Kijev oružjem, to je saopštila... Pa to se isto radi i na Kosovu. E, pa to hoću i da vas pitam. Dakle, to kad kaže Marija Zaharova, dakle, to nam deluje sada kao da gledamo jedan preslikani model. Pa čekajte, u istom štabu se prave planovi. Da li je to njima sve isto? Oni ne znaju gde je Srbija i gde je Ukrajina, 97% Amerikanaca, niti ih to interesuje. Ali štabovi, što bi rekli u Vašingtonu ili Berlinu, oni prave planove po istom modelu. Svud su iste žute revolucije ili narandžaste, ili zovite kako hoće. Da li je u Egiptu, da li je u Libiji? Ali što ovoga puta možemo da... očekujemo rasplet kao ne daj Bože. Nije, nisam rekao da će rasplet biti konačan takav, ali je scenario potpuno identičan. To je, potpiši sporazum na koji ne radiš da se sprovede i koji nećemo implementirati, za trenutak obezbedi stabilnost i mir, a onda pravi kosovsku vojsku. Zašto? A onda pravi KBS, a onda im dave i naoružanje i ojačava i svoje pozicije prema Rusiji. Mi kad smo govorili nekad pre nego što je bila Ukrajina na dnevnom redu, ko je interes Vašingtona i NATO-a na Kosovu, i kad smo govorili da je to da se približi ruskim granicama, ljudi su nas gledali čudno, a to je suština. Pazite, pogledajte kako je NATO zauzeo ceo Balkan sem Srbije, ili tako? Kad pogledamo tamo Rumuniju i sve ostalo, i kad vidimo sad kako se gađaju aerodromi po Moskvi, onda tek možemo da razumemo kad Moskva govori da im je trbuh bio ugrožen i da su morali da intervenišu, a sačuvaju svoju državu. Znači, NATO... Dobro, ali oni se nisu branili, nego su napali, to je razlika. Mislim, Rusija, ja. Ja sad govorim da je Ukrajina napala na 650 km u unutrašnjoj teritoriji. Je li tako? Ali to se moglo dogoditi pre nego što Rusija napala, je li tako? I u tome jeste stvar, i vojni neki analitičari i politički analitičari u Moskvi su isto posmatrali da i mi pre da napadnemo nego što nas napadnu, i zato NATO pokušava da tu granicu, ako mogu tako da kažem, pomeri skroz prema istoku. Isto pitanje za vas, dakle, jel vidite bilo kakvu sličnost u implementaciji Minskog sporazuma i briselskog? Vi ste pomenuli Mariju Zaharovu i to je tačno. Merkelova je pre nekoliko dana dala jedan intervju gde ona brani tu odluku sa tog samita NATO-a u Bukureštu 2008. godine, gde je ona sprečila ulazak Ukrajine u NATO, bez obzira što su Amerikanci tada insistirali, ali kaže, kupila sam vreme, znate, omogućila sam onda Ukrajini da se pripremi za odbranu, jer u tom času Putin je mogao brzo da je pregazi, znate, tako da je predomišljaj postoje očigledno da na neki način u tom kupovinom vremena Ukrajini se pomogne i vojnički da ona može da se, kao što se i dogodilo, Ukrajina nije ušla u NATO, ali je NATO ušao u Ukrajinu, mislim, ne u formalnom, ali suštinskom smislu, preko instruktora, preko naoružanja i preko, zašto se prazne, recimo, ovaj rat traje dugo, predugo, i zašto su, recimo, Zapad je prvo dao rusko naoružanje u Ukrajini, kao pod vidom da oni lakše barataju time jer su to navikli na to. Ali prazne svoje skladišta i naravno sada na račun toga što su izbacili svoje skladišta, recimo Nemačka je imala u arsenalima iz bivše istočno-nemačke armije, koja je naravno pravljena po standardima takozvanog Varšavskog tada pakta. I kad su to izbacili, oni su napravili jedan veliki zaokret, pa su stavili na led neke zajedničke odbrambene i vojne projekte sa Francuzima, Špancima i drugim. Odmah se okrenuli Americi i kupili avione F-35. Izvinite, ja samo, ali vi ste rekli u stvari tu paralelu.
pa ni Kosovo nije ušlo u NATO, ali je NATO dominantno na Kosovu. Tako. I NATO formira tu, oni mimo rezolucije 1244, mimo kakvih dokumenta, formira kosovsku vojsku i oni kažu da ta kosovska vojska treba da formalizuje se. Da, i obučavaju i šalju oružje koje... Zašto sam ovo rekao? Zato što na isti način u mnogim centrima moći, posebno u Berlinu, Vašingtonu, bez obzira na ovo što ja isto mislim da Amerika ima sada jedan logični, čak to ne mislim ova samo administracija, to je krenulo od Trumpove administracije, da je normalizacija u ekonomskom i svakom drugom pogledu važnija, da treba doći sporije do tog cilja nezavisnosti Kosova i to se videlo u ovim poslednjih, ako mogu da kažem, od Trumpovog mandata, pa nije se mnogo promenilo ni u Bajdenom, da tu budemo pošteni. Ali očito u tim centrima moći, u sedištu NATO-a, se Srbija posmatra i nije slučajno da Kurti govori da je Srbija mala Rusija. Kao što su od Rusije očekivali da napadne Ukrajinu, ali tako, tako oni kažu, a mi ćemo da sprečimo Srbiju da napadne Kosovo, Kosovo i zato ćemo naoružati Kosovo, formirati kosovsku vojsku i obezbediti sve moguće naoružanje što i čine. A do tada pregovarajte i odlažite problem. A do tada pregovarajte ono. Slušajte... Zato mi tu zamku moramo da se dobro, ne uhvatimo, da izbjegnemo. Pa ja sam potpuno siguran da jesmo i to se vidi, zato je to nama toliko stalo i zato i molimo Srbe i na sebe da ne budu oni povod za bilo kakav ozbiljni incident na severu Kosova. Kada pročitate vest da je američki uvoz iz Rusije se više nego udvostručio u oktobru uprkos ekonomskim sankcijama Vašingtona prema Moskvi, to sve objavljuje Američka kancelarija za statistiku. Dakle, Sjedinjene Države u oktobru uvezle su rusku robu u vrednosti od 732 miliona dolara u odnosu na 331 milion dolara u septembru. I to je ipak znatno manje u poređenju s oktobrom 2021. kada je bila razmena, odnosno kada je Amerika uvezla iz Rusije robu u vrednosti 2,4 milijarde dolara. Ali nije stalo, je li tako? Što je stalo? Pa dobar deo te robe su Amerikanci prodali Evropljanima, naročito tečni gas. Tako da tu nema nikakvih dilema. Dakle, sve se vrti, samo ima drugačiju etiketu. Čekajte, zamislite vi takav jedan, onako... Pa to je, ne znam, možda reč egoizam bi možda bio blizu toga. Kad krenu ovo sa izuzećem od sankcija, pa Belgijanci traže izuzeće za dijamant, tako? Znači, to važnije nego bilo šta, nego pšenica za neki Egipat ili za dole Eritreju ili tako dalje. Ne može pšenica da se izveze iz Rusije za ove siromašne zemlje, ali eto, dijamanti za Belgiju su izuzetno važni jer će privreda da stane. I nije pitanje samo Amerike. Pogledajte vi druge zemlje u Evropskoj uniji. Pogledajte našu susede, Hrvate, pa i oni su 4 puta imali veći uvoz iz Rusije i robnu razmenu za vreme sankcija nego pre sankcija. Tako da, vidjet ćemo kako će funkcionisati ovaj sada paket. Oni su izuzeli, ili tako, Češku, Slovačku i Mađarsku da može naftova družba da funkcioniše. Doduše, ne znam kako to Rumunija, ova Bugarska je kontinentalna zemlja, ali kao oni nemaju druge rafinerije, samo ruske, pa mogu da uvoze rusku naftu. A s druge strane su ograničeni na 60 dolara. Rusi kažu, mi neće prodajemo pa 60 dolara. Tako da ne znam kako će ta družba da funkcioniše, taj naftovod sa 60 dolara, ali kupovaće rusku naftu i ruski gaz bez ikakve dileme. Samo i Kinezi su prodali mnogo gaz Evropljanima. Vi ćete kažete, kako prodali gaz? Pa tako što su ovamo dobili ovaj gaz po voljnoj ceni, a ovaj tečni su oni bili mnogo naručili iz Amerike. I naravno, pošto su substituisali sa gasovodom prema Kini iz Rusije, oni su ovaj tečni gaz Amerikanci zajedno sa Kinezima prodavali Europu. U stvari, znači, svega ima. Svega ima, samo je tema. Pa roba je ista količina, nije to sporno. Da, samo je tema koliko će neko da je plati. Sankcije. Kada uvedete nekom sankcije, vi u stvari želite da kriminalizujete tu teritoriju, bez ikakve dileme. Sankcije su povod za kriminalizaciju, jer i nama je privreda radila, a mi smo imali, da ne kažem, teže sankcije nego
Savet bezbednosti doneo sankcije, pa krivična dela bila ako nešto. A mi smo, ne da smo uspevali da nam privreda radi, znači, naravno, pod teškoćama, nego čak i da voz uvezemo za vreme sankcija. Kako? Pa kupimo ga, dođe u Bugarsku, u Sofiju, pa onda ga kao kupili Makedonci, makedonska firma, pa mi uvedemo redovno red vožnje iz Skoplja do Niša, pa voz dođe u Niš i više se ne vrati. Ali su se zato oni na granici iz Umprofora i ostali ovi koji su kontrolisali obogatili, jel tako? Jer su uzimali da prođu kamioni te robe. Tako i ovo. Kriminalizacija tih granica, a Rusija ima mnogo veću granicu, a naročno što s druge strane nema sankcija, u stvari postiče kriminalizaciju u Evropi i u Rusiji, to bez ikakve dileme. Da. Samo mi za kraj recite, kada pročitate da izjavu Jensa Stoltenberga gde kaže Rusi na proleće kreću u ofanzivu i dakle to je bila jedna juče od ključnih vesti u svetskim medijima da on u stvari očekuje eskalaciju, novu eskalaciju na proleće i da ne da nema smirivanja na godinu dana od početka, 24. februara, iako su mnogi najavljivali posle godinu dana će to da stane. Jel mu verujete? Što se njega tiče, neću komentarisati mnogo, nego ću reći da ipak ima nekih nagoveštaja da se iza scene neke stvari ozbiljnije dešavaju. Lansiraju se već neke ideje iz Vašingtona i to ne beznačajni ljudi koji savjetuju Ukrajini da treba teritorijom kupiti mir. Da treba znači praktično prihvatiti na neki način ono što je Rusima veoma bitno. Taj deo prema njihovim granicama. I interesantna je poseta Emanuela Makrona Vašingtonu. On je posle dolaska iz Vašingtona rekao da Rusija mora da dobije pisane garancije od strane NATO-a da se neće približavati njenim granicama, zato što je to bio jedan od zahteva onih famoznih koji su zaboravljeni, koji su, recimo, da su se realizovali makar u nekom delu, možda mogli da spreče rat u Ukrajini, da ne žrtvuju Ukrajinu. Jer jedan od zahteva je bio izričit. Mi imamo jedno gorko iskustvo da ste nas prevarili u vreme Gorbačova. Obećano je sve. Ja sam bio, recimo, na jednoj od tih konferencija o takozvanom spoljnim okolnostima Nemačkog ujedinjenja, gde su četiri sile ratne pobednice i dve tada postojeće Nemačke države. I nama su novinarima svi ti ministri spoljnih poslova, među njima najviše i najgovorljiv bio James Baker, državni sekretar američki, koji je pominjao to da ni za inč se neće NATO pomerati na istok. I bila je čak tada jedna po meni apsurdna ideja da neće prelaziti čak ni na istočnu stranu Nemačke, znate, bez obzira što ta je bila potpuno čudna ideja, ali sve jedno, nema potpisa. Ovi su se uvijekivali zato što Gorbačova su davili malo aplauzima, on je bio ličnost tako kao što je sada ovaj Zelenski u planetarnim razmerama i tako. I sada su Rusi tražili garanciju oko NATO-a i tražili su, što me začudilo, da sada Amerikanci ipak se na neki način vraćaju na neke od tih tema. Nije Macron slučajno izabran da to kaže. Jer Amerikanci računaju na to da jeste veoma jak lider u Evropi, ne mora da bude u prevlasti, ali je lider koji ima najčešću vezu sa Putinom telefonsku. I da je to na neki način mogućno da se ta moskovska vrata sa više poverenja otvore. I drugo, prihvatili su iz tog zahteva, s liste zahteva, da razgovaraju o ograničenju nuklearnog oružja. I trebalo je razgovori pre nedelju dana da počnu u Istanbulu. Oni su na inicijativu Moskve odgođeni, ali nisu prebrisani. Znate, tako nešto se događa. A da li šta god da se desi, u stvari je Rusija krivac. Dakle, sad kao dežurni krivac. Za kraj, samo ono što se desilo juče u Nemačkoj, stvarno je onako stiglo kao vest potpuno iznenada. I sad imate u medijima, piše Kremlj umešan u pokušaj puča u Nemačkoj. Dakle, grupa građana Rajha planirala je državni udar. Među 52 optužena su bivši elitni vojnici, bivša poslanica alternative za Nemačku u Bundestagu. Dakle, princ. Šta je to što se desilo u Nemačkoj? Da, to ne treba bagatelisati. Znate, zato što je to zaista
i hijerarhijski organizovano veoma dobra organizacija, znate. No ona je naravno bila pod prismotrom tajnih službi vojnih i ovaj civilnih, ali u tom jezgru je interesantna naravno kombinacija ta, ona zloslutno podsjeća na ono kako je krenuo recimo Hitler. I on je kao periferna i zanemarljiva jedna stranka, ali ta kompozicija plemića vojnih službenika i visokog ranga, recimo u toj celoj grupi nalazi se recimo ovaj jedan pukovnik koji je bio komandant ovaj njihovih padobranskih snaga. On je sada u penziji, ali je veoma jaka uticaj na ličnosti. Verovatno će tek oni istraživati dokle to seže u Bundesveru i specijalnim policijskim jedinicama, jer zaredom su nekoliko godina oni izvodili na suđenje te ljude koji su u kasarnama pokazivali ovo o čemu se govori. Oni ne priznaju Saveznu Republiku Nemačku, oni priznaju i vraćaju se tom Rajhu iz 1871. godine, štampaju lične karte i tablice za automobile sa tim oznakama. I to je, ima vojno krilo i političko krilo. Vi ste pomenuli tu poslanicu, ona je sada sudija u Berlinu. Nju su oterali iz poslaničkih klupa zato što recimo to nije spojivo da bude u stranci i da bude sudija. Ona se odrekla stranke, ali je isposlovala, bez obzira što su je poterali u prevremenu penziju, sud je vratio nju. Tako da je ona dosta uticajna u tome i dobila je u toj raspodeli kabineta u vladi u Senci mesto ministarstva odbrane. Ministarstvo pravde, pardon. Ali to vojno krilo je išlo za tim da recimo ima uporište u nekoliko kasarni gde se sada vrši velika pretraga u tri kasarne oko snabdevanja oružja, logistike i tako. Nije bagatelna stvar. Nije, ba celu vladu su oni napravili vladu iz senke. Ali Rusija će biti, ono vaše pitanje, Rusija će biti kriva i kad padne i ne padne kiša u Evropi, tako da i to i kad se završi rat godinama iza toga. Lakše je da se objašnjavaju problemi time što postoje naručioci problemi. Mi pogledamo iskreno filmove, kao smo kao klinci gledali američke, su tu Rusi loši momci, ili tako? Tako da nije to ništa novo. I bit će to tako u naredni, sigurno bar 20-30 godina, možda i više. Hvala vam mnogo na gostovanju i na analizi. Hvala vam na pozivu.